Daj, kum neki način treba da preživ. Daj. Aj, kad neko dođe. Joj, živ bio kume 100 godina. Šta hoćete? Da pevamo? Evo se pevamo. Šta pevamo? Idemo, avlije, pune mekara, šaljem ti pozdrav, preko šugara. Nema, brate, kume, brate. Asmatičarima i srčanim bolesnicima savjetuje se oprez. Kod meteoropata su moguće nervoze i Ej, kamera, vidi, ukrade, jao, vidi. je potrebna povećana pažnja. U većem delu zemlje sutra se očekuje povišeno ultraljubičasto zračenje, dok će na kraju jugu vrednost UV indeksa